Kada imate ovakve nekretnine u ponudi kao što je ova iza mene, onda vam nije problem ni nedeljom da radite i nedeljom da vodite kupce. Kažu da kupovina vikendice ili kuća u jesen ili zimu nije baš pametan potez. Ja se baš ne bih složio sa tim. Zašto? Evo vidite, ja sam u Krčedinu. Pogledajte, iza mene je fantastična kuća na još lepšem placu koja ima svoje čari i kada je jesen i kada je zima. Naravno, ovaj bazen što ste videli ne može se koristiti zimi, ali pogled na Dunav i sam ambijent jednostavno su očaravajući. Možda je upravo jesen ili zima idealan trenutak za kupovinu kuće ili vikendice. Zašto? Zato što vam ostaje dovoljno vremena da do proleća, do sledeće godine kompletno sredite po vama sve kako ste zamislili i šta ste hteli i onda jednostavno da dođete i da počnete da uživate. Pogledajte ovo iza mene, ovo je fantastičan plac, ovo je fantastična priroda. U pozadini je Dunav, ne znam koliko ga vidite. Evo, pokazat ću vam i kuću. Jednostavno, dođete i uživate. Ovo je između Beograda i Novog Sada autoputem. Vi ste za pola sata na vašoj vikendici ili kući. Još jednom, ostavljam vas malo da vidite ove kadrove. A ako vi želite da eventualno pogledate uživo kako to izgleda, javite nas, kontaktirajte nas, rado ćemo vam ovo pokazati.